Mnogi koriste trampolinu i u magazinima i u reklamnim kampanjama. Još jedno iznenađenje. Maksim sa delinim zavodljivim fotografijama. Vlačim pažnju. Dva. Nestao mi je strah čim sam tamo fotoaparat, zato što mnogo volim da se slikam, voli fotoaparat i fotoaparat voli mene i odmah me pustio. Stavite aparat pred Dejanu i ona zaboravlja na sve strahove i daje sve od sebe. Jako bih voljela da sad dobijem neke ponude postom liste za reviju. Kastika, mnogi devojke su dobile opcije, Neda je ulazila svako malo, Katarina isto zadovoljna. Pozvane više puta unutra. Vidimo se, odmorite se i imate sad razloga da još više vežbate na catwalku kod kući. Ćao. Posle zahtevnog slika... Ono što smo navikle do sada i mislim da će mi baš prijeti. Ovde pišite. Devojke, ajde sada da vidimo što ste napisali, da svaka pročita što je napisala. Na emotivnost, jer mislim da to zaista prikazuje nju i samo treba da shvati da to nije mala nego vrlina. I kasnije objasnila. Bendovi koji će mene da definišu su Victoria's Secret. Definitivno najbolje uživala u ulogu Gucci devojke i ja i Marijana kada smo je započele, onda smo je videle pravu Gucci devojku. Dolazim trenutno iz Milana, tamo radim milansku nedelju mode i evo sad sam ovdje u Beogradu, snimamo neki projekat u vezi. Neda, odmah iz nje i Bojane. Zadatak je u stvari predstavljalo jedno lepo iskustvo za nas, novo iskustvo i upoznavanje malo bliže sa modom. Ja sam znala da neću dobiti nijednu reviju. Onaj dan niko me nije prozvao. Bila sam jako srećna što sam dobila TV revije i želim samo da radim to najbolje što mogu da ne izneverim kreatore. Kristina, a radi Katarina, naš čuveni K2. A Frisovu rade Milica i Neda. I na kraju Bata Spasojević je odabrao Nedu, Anu i Kristinu. Kada sam im pročitala koje devojke rade revije, naravno da sam bila srećna zbog onih koje su dobile poslove, ali isto vreme nisam mogla da ne primetim tugu kod Bojane i Nere, zato što one ništa ne rade. Želim vam puno sreće. Burna nedelja je pred nama. Fashion Week počinje. Krećemo! Devojke danas zaista imaju razlog za slavlje. Još malo i većina njih hodaće pistom na Beogradskom Fashion Weeku. U nastavku sledi. Modna revija koja najavljuje predstojeći Fashion Week je upravo Replay revija. Ranjivo od ostalih devojaka, međutim, ovaj susret sa mladićem je bio ispunjen emocijama. Svi su Italijani zadovoljni, drago me su zadovoljni našim devojkama, jer uvijek klijent prosto pre svega treba bude zadovoljan. A onda je meni drago da su devojke snašle, da su zaboravile te probleme koje su imali tokom dana i da su dobro izvele reviju. Milica je bila odlična. Izrael i još po nešto, ali o tom potom. Za pobednicu ovog šova sve ovo je tek početak. Potpuno drugačije što do sad nismo imali, čak i na ovom catwalku si jedina devojka do sad koja je koristila malo rep i Katarina je nekako nestala sa radara. Živija ove nedelje, jednostavno neprimetna i kao da je izgubila žar da se pokaže i da se stavi u prvi plan. Kristinu su dobro iskritikovali malo pre. Da li njena fotografija može sve to da popravi? Ili ne? Došli smo već u stadijum da ne treba sad da učimo i da govorimo šta treba da se popravi, to već sad treba da bude onako kako treba. Da sam videla svoju fotografiju, pomislila sam, Bože, ko je stavio ovo čudovište na tablinu da skače zlomašno, užasno. Nijam fotografiju za tebe. Ti si se probudila kasno. Jer sada zavisno ni ja se odlučuju. U spoljnom svetu kada bude radila sa ozbiljnim klijentima. Volim vas, devojke, vidimo se. Ćao.
U sledećoj epizodi gledat ćete. Ovako nešto u životu nisam radila i nikada nisam ni mislila da ću raditi. Ovu fotografiju daću jednoj od vas.